Saida i Ahmet Tmušić žive u kući u kojoj su ih odgajile dve tetke. Bez oca su ostali kao vrlo mali, a majka ih je napustila pre nego što su uspeli i da je upamte. Kuća u koju se godinama skoro ništa nije ulagalo postala je teret, naročito za Ahmeta, koji od rođenja boluje od cerebralne paralize. Njegova bolest godinama postaje sve teža, pa prepreke koje je nekada sa lakoćom savladavao sada postaju nepremostive. Svakom Bog da onoliko tereta koliko može da ponese. Ja vjerujem Boga i razmišljam na taj način. Možda jeste bilo teško, ali s obzirom da ja kažem onako kako jeste, kako ja osjećam, te neke stvari koje bi možda neki drugi video kao kuku lele, ja ih nisam video. Nemamo više energije za sve te bitke koje su morale se biju, kao što smo imali dok smo bili mlađi i mogli sve to da iznesemo. Saida je bila prinuđena da odraste i pre vremena, jer je pre smrti tetki morala, osim o Ahmetu, da brine i o njima. Ja sam neko ko je se vratio sa fakulteta upravo zbog porodice. Ja sam morala da brinem o njima ko bi drugi. U svemu tome ja nisam mogla da radim, jer složit ćete se troje bolesnih ljudi u jednoj porodici u ovakvim uslovima, a da jedna osoba, to jest ja, brine o njima, to je jako zahtevno. Majka ne brine, ona se odrekla, ne želi ni dalje da sarađuje s nama. Sad smo samo ja i on, pa mi moramo da nađemo način da pre svega zbog njega olakšamo ovaj ovdje život. Stvari u kući koje, kako kažu, imaju više godina od njih, vremenom su postale neupotrebljive. Prostorija koja se samo uslovno može nazvati kupatilom bez bojlera i kada je u prizemlju i održavanje lične higijene podrazumeva veliki napor. Lonce sa zagrejanom vodom sa sprata preneti do prizemlja. Sada više ne mogu to da funkcioniše na taj način zbog zdravstvenih problema u kojima se nalazim. Ne tražim znači nikakve kule i gradove, nikakve palate ili bilo šta. Znači sasvim te obične male ljudske stvari da imam, a da ne moram da razmišljam o njima. Država kao država je dozvolila da dvoje dece, od toga Ahmet, videli ste, živi svo vreme ovako. A svo vreme ovako ja moram da podnosim teret tog života da bi ljudima koji nisu zdravstveno dobro i ole život bio normalan. Dobrih ljudi koji su im izlazili u susret je malo i mnogi su pali na ispitu solidarnosti. Kucalo se na mnoga vrata, ljudi koji su nam prebili porodični prijatelji dok je otac bio živ, koji danas nas tako reći ne poznaju. Ahmet je pokušavao da nađe posao, ali tako ljudi mu samo zalupe vrata, ne žele da sarađuju. Čovjek kad se obraća za neke stvari, a uglavnom su zatvorena vrata, više prestaje da se obraća. Do sada je svoj mir Ahmet pronalazio u parku igrajući košarku, ali ima i druge želje. Znači mi za mentalni, za fizički sklop, prosto tu se izduvam. Imam ja tu još, mislim, pratim fudbal, onaj košarku, to idem na utakmice, gledam, to se podrazumeva. Volim da čitam knjige, odrastao sam čitajući stripove. Šta bi mi bila titula u životu, volio bih da imam porodicu. Posebno želim još više da imam kad znam šta je se desilo porodici mojoj. Do sada su Saida i Ahmet delimično prihvatali život takav kakav jeste, ali više ne mogu. Apeluju na sve koji su u mogućnosti da im pomognu. Ko sa ljudske strane, bez obzira na svaku eventualnu razliku koja se u današnjem društvu forsira, misli da treba da pomogne, znači koliko može, neku radi. Pa ja bih htjela da pozovem privrednike na lokalnom nivou da pogledaju ovaj materijal koji ste vi snimili, da pogledaju stvarno stanje stvari, oni ljudi koji su do sada imali pogrešnu sliku i nisu htjeli da reaguju bez obzira koliko ja insistirala. Bilo bi lepo da u nedostatku porodice meni i Ahmetu društvo pruži podršku. Svi koji žele da pomognu da Ahmet i Saida opreme kuću mogu to da urade lično ili uplatom sredstava na žiro račun Raiffeisen banke 265-000-000-46-47-960-71.